Grupa Jugarmija Ruske federacije saopštila je da je oborila još jedan ukrajinski avion, te da je to četvrti u poslednja četiri dana. Armija Ruske federacije saopštila je da je oborila u pravcu Orehova, ne precizirajući tačnu lokaciju, kao ni tačan model aviona, sem što su naveli da je reč o Suhoju. Ranijih dana oborena su dva Su-25 i jedan Su-27.